Dakle, ako ste raspoloženi, hoćemo da nastavimo dalje? Hoćemo. Ok. Da se predstavim, moje ime je Boško Nektarijević. Što se akademskog nekog backgrounda tiče, diplomirao sam management u Parizu, magistrirao u Briselu na Solveju, na Briselskom univerzitetu, gde sam im predavao nekoliko godina. Završio sam nakon toga specijalizaciju na Harvardu i još brojne neke akademske programe, manje važno. Ono što je relevantno za vas, to je otprilike nekih 10 godina se profesionalno bavim EU programima i fondovima i radio sam uglavnom sa svim relevantnim institucijama, stakeholderima koji se bave upravljanjem fondovima. Prvi projekat, mislim da sam napisao neke 94. pete, ali to su bila potpuno druga vremena, dovoljno je bilo da se čovjek ne slaže sa politikom vlade. Sad se uglavnom svi ne slažu, ali teže je dobiti novac za projekte. Danas sam ovde ispred ICIP tima, kao jedan od eksperata koji radi u timu, zajedno sa mnom, pored kolege dr. Jurgena Henke, koga ste čuli, koji je team leader. Tu je jedna ekipa brojnih eksperata koja vam stoje na raspolaganju i koja finansira Evropska unija da vam pruže neophodnu pomoć, da napišete aplikacije. Dakle, mi merimo svoje rezultate kroz vaš uspeh po broju aplikacija i po unapređenom kvalitetu tih projekata. Inače, takođe, vodim jednu drugu organizaciju godinama koja će ostati i nakon što ovaj projekat prođe, koja se zove Balkanska bezbednostna mreža, koja takođe stoji na raspolaganju za pomoć u istoj oblasti. Toliko u najkraćem u meni, a pokušat ću u ovih narednih, pa rekao bih možda oko sat vremena, da odgovorim na neka od ključnih, možda i najčešćih pitanja sa kojima se susrećemo na od infosesija, treninga do radionice za razvoj projekata. Dakle, kako rade evropski funding programi? Zašto vam Evropska unija daje novac za vaše projekte? Pa, koji su to glavni programi i prilike za finansiranje koje srednje i mala preduzeća imaju? Mislim da je neke kolega, dr. Henke, već pokrio, tako da ću se tu manje zadržati na onim programima o kojima ste već slušali. Zatim, gde da nađete konkurs konkretno? Kako da predvidite šta će biti raspisano? Koji su neki od ključnih zahteva da uzmete učešće u tome? I onda ćemo ući u one praktične aspekte razvoja predloga projekta. Provešću kroz proces razvoja predloga projekta u tom kontekstu da ukažem na to šta su pre svega tipične greške koje prave organizacije iz našeg regiona, a sa druge strane šta su one dobre prakse. Dakle, ovaj sledeći slajd je možda najvažniji slajd. Ako želite da razumete kako rade EU funding programi. Također, ne samo EU funding programi. Princip je identičan i za druge instrumente poput USAID-a i druge donatorske instrumente. Sve se dešava u ovom trouglu. Između političara, Evropske komisije i krajnjih korisnika. Političara kao onih koji reprezentuju interesne grupe, koje ih naravno podržavaju da bili izabrani i koji se interaktivno, dinamično, često i surovo bore oko svojih interesa da usaglase šta će to da budu zajednički ciljevi. Ipak taj proces vrlo uspešno funkcioniše poslednjih 30-ak i preko godina u Evropskoj uniji. Mi smo, nažalost, bili isključeni iz tog procesa poslednjih 10-15 godina, pa relativno mali broj ljudi kod nas u zemlji razume kako da utiče na definisanje ovih ciljeva. Pa ipak, oni se uspešno dogovore i nakon što se usaglase oko toga šta su im zajednički ciljevi, to pretvore u ugovor, EU treaty, ugovore, i evropske politike, specifične politike za oblasti, za sve oblasti manje više sa kojima se i vi bavite, od poljoprivrede, zdravstva, preduzetništva itd.
Evropska komisija kao izvršno telo dobije u zadatak da implementira te ciljeve. I oni imaju na raspolaganju dva seta instrumenta. Imaju instrumente poput zakona i regulativa koji su obavezujući. Dakle, ako hoćete da izvozite na europsko tržište, morate da imate, na primjer, C-marking ili ISO standarde ili nešto slično. I druga grupa instrumenta na koje smo mi fokusirani, to su EU funding programi. Pri čemu, razlika je u tome što se od vas očekuje kao krajnjih korisnika, pod krajnjim korisnicima podrazumijem najrazličitije forme organizacije, od nevladinih organizacija, preduzeća, srednjih, malih, velikih, znači najrazličitijih organizacija. Od vas se očekuje da predložite projekat kako će se ovi ciljevi koji su definisani u politikama ostvariti. To je samo suština. Još jednom ću da ponovim ovu rečenicu, mislim da je za danas možda i najvažnija. Znači, od vas se očekuje da predložite projekat kako da se ostvare ciljevi iz evropskih politika. E sad, ako zamislite da je Evropska komisija i da je Evropska unija investitor, onda umjesto povraćaja na investiciju i profita, oni ne očekuju povraćaj u novcu, oni očekuju impact, rezultat. Dakle, ono što merimo na EU projektima je koliko smo se pomakli od onog stanja, početnog stanja, ka unapređenom stanju, ka realizaciji ovih ciljeva. To je jedan od ključnih kriterijuma kako merimo kvalitet vaših inicijativa. Znači, na ovom sljedećem slajdu je to možda malo detaljnije objašnjeno. Dakle, svi ste vjerojatno čuli za neke od ovih ugovora. Treaties of Nice, Amsterdam, Lisabon i tako. Lisabon je posebno bio aktualan posljednjih godina i postoje vrlo ambiciozne ciljeve ispred Europske unije, da postanemo društvo znanja. Pa ako se sjećate, možda neki od vas pamete one ciljeve, ono 20-20-20 što se tiče zaštite životne sredine, jel? I tako dalje, i tako dalje. Nismo postigli ono što je očekivano bilo Lisabonom. Sada ulazimo u jednu novu strategiju, to je strategija Evropa 2020. I iz ovih ugovora proizilaze spoljna politika, poljoprivreda i tako dalje. Svaka od ovih politika ima najmanje jedan funding instrument na raspolaganju koji je namenjen tome da se ostvare ciljevi ove politike. Ovdje sam vam ostavio mali link jedan, da možete da vidite, ne znam koliko je vidljiv, ali dobit ćete prezentaciju, da možete da vidite spisak svih europskih politika i ono što je još lepše, a to je rezime glavnih ciljeva. To je obično, dakle, i mi počinjemo kad razvijamo neki projekt. Dakle, dr. Henke je pomenuo da europski funding programi imaju cikluse u kojima rade. 2006. je rađeno programiranje za period od 2007. do 2013. i mi smo sad na kraju tog perioda. U Briselu se već posljednjih godinu dve vrlo aktivno lobira da se utiče na ciljeve koji će biti postavljeni do 2020. Neki od njih su već postavljeni i definisani. Funding instrumenti o kojima ste imali prilike malo pre da čujete i o kojima ću sada pričati, će se tu i tamo pomalo menjati. Ono što se neće menjati, to su tri glavne funding logike na Europske unije. Dakle, ovo je bitno zapamtiti. Tri glavne logike kako Europska unija upravlja svojim sredstvima, kako daje donacije, su strukturni i kohezivni fondovi. To su najveći fondovi za koje mi još uvijek direktno nemamo prava da apliciramo. Ali bih voleo da napomenem da smo i naše organizacije su imale puno koristi od ovih fondova. Vi na europskim projektima po pravilu morate da radite u partnerstvima sa organizacijama iz Europske unije. A one imaju pravo da koriste ove fondove. Tako da indirektno možete da imate koristi. To treba uzeti u obzir. Da ne spominjem potencijale mobilizacije organizacije za dijaspore i tako dalje i tako dalje. Neću se njima danas mnogo baviti, samo da skrenem pažnju da to postoji. Community action programi, programi zajednice, tako ih prevodimo, kao što su programi koje je kolega pomenuo, Framework program 7, CIP.
kojima upravlja Europska komisija u Briselu. Zašto je to značajno? Jer ovo su možda i neki od najkonkurentnijih fondnih programa na planeti. Dakle, osim zemalja koji su pridruženi članovi, koji plaćaju participaciju kao mi da učestvuju u ovim programima, i zemlje sa drugih kontinenta nekada otvore predstavništvo u Evropskoj uniji, pa učestvuju i apliciraju za ove programe, tako da spadaju među najkompetitivnijim, znači najtežim, najizazovnijim programima na planeti. Njima upravlja komisija u Briselu i ono što je dobro, s druge strane, je to što su u kontekstu procesa evaluacije, ocene predloga projekta i najtransparentniji. Dakle, imate jedan fair proces ocene i takmičenja. Ovde pobeđuju najkvalitetniji projekti. External Cooperation Program, program spojene pomoći, i mi smo, nažalost, bili korisnici uglavnom do sada ovih programa. I dan danas smo mi van, mi smo negde između ovog procesa da budemo deo Evropske unije, na putu smo ka tome. Dakle, treća grupa instrumenta koju smo koristili, spoljne pomoći, i njima upravljaju delegacije, često u koordinaciji uz pomoć nacionalnih autoriteta. Dakle, kao što rekao, 2006. su postavljeni prioriteti do 2013. a do 2020. već možemo da izdvojimo pet ključnih prioriteta, fokusa, dakle, na koje Evropska unija funding programima želi da odgovori, da bi se prevazišli ovi izazovi. Employment, zapošljavanje, izazov nezaposlenosti. Inovacije, kao jedan driver rasta ekonomskog. Edukacije koje mora da budu u temelju toga. Socijalne inkluzije, jer u vremenima ekonomske krize, dužničke krize, one marginalizovane grupe koje nemaju načina da utiču na proces donošenja odluka ili zaštite ili ostvore svoje prava, najčešće bivaju još više isključene i marginalizovane, pa s toga je ovo jedan od važnih prioriteta. I izazovi sa klimatskim promjenima i pretnjama u kontekstu energije. Dakle, ovako izgleda, nemojte se uplašiti, ovdje ima puno teksta na slajdu, ali ovako izgleda podela programa. Mi smo pričali malo pre o community action programima. Dakle, pričali smo o competitiveness and innovation, pričali smo o framework 7, sedmi naučno-istraživački okvirni program. Ima ih još dosta, mi pratimo u okviru organizacija o kojima sam pomenuo preko 450 instrumenata. Dakle, ovde je samo deo naveden. Ali vi ćete relativno brzo sada steći jasnu orijentaciju na koje možete da se fokusirate i usmerite, koje su interesantni za vas. Sad, kad smo dobili status kandidata, broj programa na kojem mi možemo da učestvujemo je porastao negde sa 200 i nešto na oko 350. I trebalo bi to da još značajno u narednim godinama raste. Programi spoljne pomoći, samo ću neki da pomenem, mi smo ih uglavnom sve koristili, dakle, ove transverzalne instrumente za stabilnost, makrofinansijsku pomoć, humanitarnu pomoć, ne znam, pamtite one džipove svoje vremena u vreme rata i tako dalje, to su bili EU, HCR i slično. Makrofinansijska pomoć ide direktno u budžet, više puta smo je dobijali, vi ste indirektno korisnici ovoga, malo kako vlada dođe u situaciju da to nešto klimamo s financijama, pa je to taj instrument, dakle, stiže novac, instrument za stabilnost sam po sebi je tu. Što se predefinisanih geografskih zona tiče, ove instrumenti su svi otvoreni za vas. Ja ću izvojiti samo IPU, to je bilo, verovatno ste upoznati sa tim, često pominjeno sada u medijima, tako da verujem da ste čuli za IPU. I ovi drugi programi su vam na raspolaganju, međutim, mislim da je prerano da se usmerite ka njima i da idete na konkurse, na primjer, za razvoj nerazvijenih u Africi i slično. Za sada ćemo se držati ovih osnovnih stvari.
i tematski programi, od kojih bih izdvojio, možda je za nas bio najznačajniji instrument za demokratiju i ljudska prava, ADHR, iz koga smo povlačili puno sredstava, zato što su se ciljevi ovog instrumenta poklapali sa našim prioritetima u procesu integracije, pa smo mogli da povučemo novac da napravimo napredak. Dakle, izdvojili smo za vas, za ovu grupu, dva programa. Neću se dugo zadržavati sada, zato što je dr. Henke već pokrio neke glavne stvari, samo ću da ponovim neke suštinske poruke u vezi sedmog okvirnog programa. Namenjen je Research, Technological Development and Demonstration Activities. I to je 52 milijarde eura. Zato to je ogroman novac i milion je jako veliki. Međutim, u odnosu na broj istraživača i naučnika i aktera koji u Evropi žele da podele ovaj novac, i nije tako veliki. Ono što je i kolega naglasio i što želim i ja da ponovim još jednom, to je da je u ovom programu, i pored toga što ime kaže da je on za naučno-istraživački rad, on je vrlo otvoren i sve više, sad se insistira na učešću srednjih i malih preduzeća i na saradnji sa privredom. Jer verujemo da bez saradnje industrije i naučno-istraživačkih centara mi ne možemo da dođemo do inovacija. Stoga je to sad postao preduslov u odnosu na prethodni period. Evropska komisija je brojčano, statistički, došla do zaključka da je participacija srednjih i malih preduzeća, nevladinih organizacija i drugih aktera bila manja nego što je predviđeno. Tako da baš ove godine, za ove konkurse sada, ovaj zadnji ciklus koji će sad biti raspisan, je značajno povećeno obavezno učešće srednjih i malih preduzeća. Stoga bih da se ohrabrim da vidite da tražite partnere u tom pravcu. Znači, neophodno je učešće. Dakle, ovaj program se završava za godinu dana i zamenit će ga Horizon 2020. Horizon 2020 ima značajno veći budžet, ali reći ću par reći o tome malo kasnije. Kao što rekoh, framework program 8 ili Horizon 2020, kako ga sad zovemo, je jedan od najkonkurentnijih i najtežih u svetu. Vi morate da ubedite evaluatore. Prvo, da imate adekvatan konzorcijum partnera. I mislim da je dr. Henke u nekoliko puta se osvrnuo na to, na neophodnost, na nužnost da izgradite network i da pronađete prave partnere. Najčešće je minimum, recimo, tri partnera za neki od programa FP7 iz različitih zemalja, ali u proseku će to ići, na primjer, do 6, 9, 15, ukoliko je large scale istraživanje partnera iz različitih zemalja. Tako da je taj network partnera preduslov da učestvujete. Drugo, treba da ubedite evaluatore da ćete ostvariti impact, malo pre, impact koji sam pomenuo, ključna reč, ne u kontekstu Srbije, ne u kontekstu regiona u kome radite, nego da ćete imati impact na evropskom nivou. I naravno da je to što radite. Ako su istraživanja, onda istraživanja, ako je tehnološki razvoj, razvoj proizvoda, procesa, unapređenje, world class, dakle, na onom nivou koji je state of the art ili iza toga. I naravno, poslednji kriterijum je sve to mora da bude na jednom odlično napisanom engleskom jeziku, koji ume da bude barijera za ljude sa kojima radimo i predlagača projekta odavde. Pa ipak, ovako izgleda skala našeg učešća organizacije Srbije u okvirnom programu 7. Dakle, ima nekih trenutno oko 128 projekata koji su aktivni. Ovaj website ovde je vrlo koristan alat. Ja ću za sekund da se isključim sa prezentacije. Razvio ga naš kolega iz tima,
da bi vam omogućio da možete jasnije da pogledate. Evo, pogledajte, to je, ovaj web sajt vodi, dakle, ovako izgleda ekran koji ćete dobiti posle linka. Dakle, imate sve zemlje Zapadnog Balkana. Ako smo kliknuli sada na Srbiju, dobit ćete overview, pregled, učešća u svakom od programa, okvirnih programa, sve organizacije koje su učestvovali iz Srbije, evo recimo ako kliknem da vidimo šta će se desi, evo je lista svih organizacija Srbije koje su imale učešće u programu. Ako pogledate, recimo, ovo je posebno interesantno za vas možda, tematski pregled. U oblasti, malo pre kada je kolega pričao o temama, pomenuli smo energiju, environment, food, health, ICT. Ako otvorimo recimo ICT, vidjet ćete sve projekte i kao prvi sledeći korak usmerit ću vas da pogledate modele projekata u kojima su naše organizacije učestvovali. Imaćete jasniju sliku kako izgledaju konzorcijum, koje su to teme i iz kojih oblasti koje su do sada bile fokus komisije. Također, ono posebno interesantno, recimo, ako hoćete da pogledate gde imamo partnere, dakle, s kim smo do sada radili. Ako kliknete na Srbiju, na primjer, svi projekti sa, ajde da uzmemo Nemačku, na primjer, i dobit ćete spisak svih naših partnera koji učestvuju zajedno sa nemačkim partnerima u projektima. Kad tražite po zemljama partnera, ovo je jako koristan alat da vidite ko je do sada u kojoj oblasti bio aktivan, pa možete da razvijate saradnju sa njim. Da se vratim na prezentaciju, za sada, dakle, evo ga, dobro, to je to. Ovako izgledaju glavni podprogrami okvirnog programa 7. Da li ste imali do sad vi ste bili na infosesivnoj radionici u vezi CIP-a, ako se dobro sećam, da. Da li ste imali do sada prilike da se susretnete sa nekim od ovih programa? Aha. Dobro, dobro. Ne, ok, evo, ja ću sam glavnu logiku da objasnim ovih podprograma. Dakle, malo pre kada ste gledali na ovom prošlom web sajtu, videli ste teme, ima 10 tema, kao što su energija, KBB, koji iz nekog razloga znači poljoprivreda i tako dalje, i tako dalje. Pa onda zatim imamo čak i svemir, ICT, informacijno-komunikacijne tehnologije i tako dalje. Znači, ono što je karakteristika za cooperation, kao što mu ime kaže, jeli, znači, to su projekti koji podrazumevaju, dakle, saradnju, ovde ćete imati po pravilu najmanje 3 partnera iz različitih zemalja i ono što ga karakteriše, to su zadate teme, kao što je kolega objasnio, koje Evropska komisija iznova daje svake godine, koje su vrlo usko definisane. Te teme definišu komiteti, programski komiteti i ovih poslednjih 2 godine, kao što je rekao, se vodilo aktivno lobiranje da se utiče, što rade multinacionalne kompanije, vodeći istraživački centri, univerziteti, da se utiče na koje će teme biti definisane. Dakle, vi možete i tim putem da krenete, znači da se pravovremeno informišete. Mi ćemo vam sad pomoći da steknete alata i znanja, veština, kako da adekvatno, bar pre nego što se pojavi taj definisana tema, da imate jasnu smernicu u kojoj oblasti i šta će fokus biti, ako ne i ključni kriterijumi. Oni iskusniji u ovoj oblasti, oni, kažem, aktivno učestvuju već u samom definisanju tema. Program IDEA, Challenging Europe's Brightest Minds, je bio vrlo atraktivan kada se pojavio. Mislim da je dosta organizacija kod nas apliciralo. Nema veze, možete kao pojedinac, organizacija, srednje, malo preduzeće, ali ne bih da vas obeshrabrim, samo bih da vas usmerim da je ovaj program idealan za one koji veruju, recimo, da njihova ideja može za 1, 2, 3, 5 godina da bude dobitnik Nobela, na primjer, ili da napravi jedan značajan civilizacijski iskorak u toj oblasti.
Znači, ne nešto inovativno na nivou preduzeća i tako dalje. Ovo je challenging Europe's brightest minds. Recimo tako nešto. Dakle, people schemes uglavnom su razmena, ono što je najatraktivnije i najinteresantnije za privredu, su razmena, recimo, naučno-istraživačkih radnika ili ljudi koji su zaposleni na razvoju, developmentu u industriji sa ljudima na univerzitetskim centrima. Tako da, konkretno, na primjer, ako vaša organizacija angažuje strane konsultante iz nekih jačih R&D centara, development centara iz Europske unije, vi kroz ovakve programe možete da dovedete te ljude da rade u vašoj kompaniji neko vreme i neki vaši zaposleni mogu da odu u druge kompanije. Naravno, to sve mora da bude uobličeno na zajednički istraživački projekat koji treba da rezultira nekim dobrim rezultatom na nivou sektora u Europskoj uniji. U najkraćem samo, ovo su bottom-up šeme. Vi predlažete šta će biti tema projekta. Ali opet da vas usmerim, mora biti u skladu jeli, sa politikama. I capacities, od koje je možda najinteresantniji program koji je kolega predstavio, Research for the Benefit of SMEs, na primjer. Dakle, neću da se zadržavam još dugo. Čuli ste prezentaciju o glavnim stvarima u oblasti Research for Benefit of SMEs, čuli ste u glavnim oblastima CIP-a. Ono što bih da napomenem, to je poslednji tematski poziv će da bude sredinom 2012. Mi ga očekujemo u julu. Jedan veći broj konkursa će se otvoriti za sve ove navedene teme koje su, dakle, top-down. Sada već možete da nađete draft work programe, radne programe, u kojima je opisano, one su, pod navodnicima, to piše, kad dobijete taj dokument, piše confidential, ali Evropska komisija to deli i možete da dođete do njih. Tako je praksa uobičajena i oni vam neće dati do tančina definisane jasne kriterijume konkursa, ali će vam dati smernicu da možete da pripremite konzorcijum, da nađete partnere i da krenete da pripremate u nekoj oblasti ideju i da formirate neki koncept projekta. Zato su korisni. Mi možemo da vam pomognemo u tom smislu, znači kada vam trebaju za vašu oblast radni program i tumačenje ili neke specifične stvari kada radite mapping, da vidimo da dođete do toga. A trenutno otvorene konkurse možete da vidite na Cordisu. Najbolji početak za FP7 je da krenete od Cordis partner searcha. To je, evo ga ovde. Zašto? Znači, ako niste registrovani ovde, onda nije loše da krenete da se upoznajete s ovom infrastrukturom. To je kao otprilike jedan zaseban internet infrastruktura za one koji učestvuju u FP7 programu. Imate 8000 i nešto partners profiles, ljudi koji su postavili svoje profile da bi našli partnera za projekte. 12 trenutno otvorenih konkursa. Ako kliknete na neki način, ćete trenutno, recimo, 20 poziva, doduše s kratkim rokovima i još jedno, čini mi se, IAP šemu, people šemu i tako dalje. Imate 580 organizacija koje aktivno trenutno traže partnere za projekte, 105 koji su izložile svoje projektne ideje da vidite šta su oni radili u kojoj oblasti i 150 grupa kojima možete se pridružiti da vidite šta oni tematski rade, pa eventualno zajedno da krenete nešto sa njima raditi. Opis Research for the Benefit of SMEs. Da li je potrebno, s obzirom da smo čuli malo pre u prezentaciji šta su glavni prioriteti, da li je potrebno još nešto reći? Ili imate neka pitanja? Da ponovim u najkraćem samo, znači najmanje imamo tri srednje i male preduzeće koje zajedno definišu
neki izazov za koji im je potrebna pomoć, zašto će da angažuju R&D performers, koji mogu da budu univerziteti, mogu da budu I kompanije koje imaju taj kapacitet. Evropska komisija će vam platiti ono što je R&D work, a SME-ovi mogu da koriste rezultate I to posle, naravno, u komercijalne svrhe. To je neki koncept. Možda reč dve o Horizon 2020. Vidite, ono što smo imali u FP7 je izuzetno zahtevna administrativna procedura Evropske komisije. Pred vama je posao pripreme predloga projekta koji idete na FP7 I pišete projekat. Od, ako posmatram naš tim I kolegi, našu praksu, od 6 do 15 meseci, recimo, pripreme predloga projekta. To su izazovni projekti. Dakle, u Horizon 2020 je Evropska komisija rešila da napravi veliku simplifikaciju pojednostavljenja procedura. U tumačenju Evropske komisije to može da znači par strana manje, recimo, to će biti značajno smanjenje, što znači nemojte da očekati, će biti baš jednostavno. Ali implikacija ova je još jedna, to je da su došli do zaključka da zbog administrativnih procedura, koje, gde se stalno morali da pišete izvešte na svakih par meseci, progres report I tako dalje, komisija je rešila sada da pristupi iz druge pozicije, a to je da svojim istraživačima koje finansira da malo više poverenja, da oni znaju šta će da rade s tim novcem, pa na kraju da vidi kakve su rezultate ostvarili. Drugim rečima, obim finansiranja će biti veći, kontrola će biti manja, ali će reference I postojeći networci, mreže koje su već aktivne, demonstrirali su rezultati, naravno imate mnogo veće šanse da dobiju to nego neko ko sada počinje. Zato što će sume I konkurencija je značajnija. Tako da je ovo pravi moment sada da se uključite u neke od postojećih mreža. Na to bih htio da vam skrenem pažnju, jer ovo je nešto novo. Pri čemu, vidite, značajno su uvećena sredstva, mada su spojena, da kažem značajno uvećena, vidite, 75 milijardi eura, zvuči ogromno, ali su tu spojena sredstva koje su ranije bila I CIP I Evropski institut za tehnologiju, inovacije, pa su to objedinjena sredstva. Sve teme koje sam malo pre pomenuo će I dalje biti u Horizon 2020, doduše I bit će u tri grupe. Jedno je Excellent Science, jedno je Competitive Industries I Better Society. E sad vidite, malo su drugačije grupisane ove teme I neke su proširene. Ne bih se tu zadržavao duže, s obzirom da ovo počinje negde, znači, od 2014. Ali usmerio bih vas da krenete lagano da se pripremate, da se upoznajete sa tim kako radi, koje su ovo oblasti I šta je za vas interesantno. O CIP-u, Competitiveness and Innovation programu, koji je namenjen industriji, za razliku od Horizon 2020, frameworka 8, frameworka 7, znači, ovde nemamo naučno-istraživački rad. I glavni cilj je da se podrži konkurentnost, competitiveness of enterprise. Zatim sve forme inovacije, uključujući eko-inovacije, I na to je kolega skrenuo pažnju da imamo sad, očekujemo u maju, jedan konkurs za eko-inovacije. Zatim razvoj sustainable, competitive, innovative, inclusive information society, znači ICT oblast, I energy efficiency and new renewable energy sources. Podeljeni u tri glavna podprograma, neću ih detaljno obrađivati, samo ću da skrenem pažnju da za vas je možda najinteresantnije upravo ono što je I dr. Henke izdvojio, to je u početku maja call priorities za CIP eko inovacije, dakle, reducing environmental impacts, increasing resource efficiency I podržava innovation to design, manufacture and recycle. Znači, ovo su čisto neke ključne reči da izdvojim u kom pravcu možete da razmišljate. Ako malo rezimiram I prevedem to na srpski,
ukoliko imate inovativni proizvod koji je iza faze prototipa, znači testirano je, ovaj program može da vam pomogne za ono što zovemo market uptake, jel? Naravno, mora da ima izražen i značajan impact na eko, dakle zaštitu životne sredine, resource efficiency i tako dalje. Drugo, ako imate nešto što je testirano na nekom manjem tržištu pa želite da proširite, da replicirate to market replication projects, to je druga oblast koja može da se finansira. Malo pre je kolega dao website na ovde sam izdvojio jedan kratak, opet mali link, gde možete da vidite iz prošle godine šta je application pack bio, da vidite koja su to dokumente i koji su zahtjevi, ove godine će biti nešto slično tome, tako da ovo može da bude smernica za ovaj konkurs u maju. Ako planirate da idete u ovom pravcu, pravo je vreme da krenete se pripremati. Dakle, neki od ovih web stranice sam već otvorio. Pitanje pred nama je gde da nađete otvorene konkurse. Ne samo za FP7, ne samo za CIP, nego gde da nađete konkurse generalno. Dakle, dobro mesto, dakle, možete da počnete, naravno, www.eufunds.info. Ovo smo mi u timu razvili sa ciljem, kada odete na Home ili eufunds, ovde ćete dobiti jedno je pregled svih otvorenih programa za Balkan, a drugo je pregled svih otvorenih programa za zemlje kandidate. Tu je lista svih linkova koje sam ja već krenuo da otvaram, neki od njih, a imate znatno više. Takođe nešto što je dole pri kraju specifično za Srbiju i posebne linkove za svaki od programa. Ovo je dobar početak. Mi kad razvijamo predlog projekta, mi obično krenemo od prvog web sajta koji je ovde gore, to je zvanični sajt Evropske unije, europa.eu. I odemo prvo na policy areas, da vidimo šta su ciljevi evropskih politika u onoj oblasti kojom se projekat bavi. To je uglavnom dobar početak, krećemo top down, pa se onda spustimo na, to je sledeći link, spustimo se na koji su funding instrumenti namenjeni za implementaciju tih ciljeva. Tako dođete do onoga šta su za vas instrumenti. Onda odete ispod toga na work programs, radne programe gde su definisani ciljevi za narednu godinu. Pa ispod toga se spuštate na konkurse, regionalno ako ima nešto, i na modele projekata da vidite šta je do sada finansirano. Šta je mali problem ovde, izazov? To je što ne postoji prečica. Znači, s obzirom da se ovi različiti instrumenti koje sam pomenuo, tri grupe, finansiraju, to je implementacija je drugačija za strukturne, za community i za external aid programe, morate da idete na različite web sajtove, ne postoji objedinjeni web sajt za to. Znači, za external aid, za sve one programe koje se finansiraju iz budžeta zajednice, postoji kancelarija koja se zove EuropeAid, ona ih koordinira, i ako odete na call for proposals, dođete na search engine, ja se nadam sad u zavisnosti s kojom brzinom će da reaguje internet, evo ga, i dobijete pretragu, možete da kliknete grants, open, forecasted i da vidite region. Znači šta je otvoreno za ako odemo na Srbiju, ne znam šta ćemo da dobijemo, trebalo bi da je ponešto otvoreno, mislim da je jedan ili dva. Sad ćemo da vidimo šta je otvoreno u Srbiji. Open and forecasted. Dakle, imamo civil society facility koji je trenutno otvoren. Nekad ćete naći jedan, nekad pet, nekad 15, nekad ništa. Ono što bi vam preporučio to je da odete i na closed, jer oni koji su već dobili finansiranje za projekte u vašoj oblasti su vam u narednom periodu ili partneri ili konkurenti. Znači, dobro je da su poznati, vidite ko su ti ljudi, šta su radili, kakve su projekte predlagali. Za specifične programe, dakle kao što su FP7, Progress i sve ostale koje sam nabrojao, tamo na onom prvom linku imate, za svaki od njih imate gde idete, i vi morate da odete baš na web stranicu tog programa da bi našli otvorene konkurse. Znači, FP7 ima svoj koordi sistem CIP, ima odličan srpski sajt, prevedeno na srpski CIP Srbija, Progress ima svoj sajt i tako dalje. Znači, i ti linkovi su dati na onoj prvoj stranici.
Još dva web sajta ću da pomenem. Jedno je VBC Inkunet, koji koordinira manje više sve istraživačke projekte i inicijative u regionu, tako da možete dobiti odličnu najavu svega što se dešava u regionu, konferencija, skupova, seminara, novih projekata, konkursa itd. Izdakon je naš zvanični website vlade, koji je negde 2004. kad smo krenuli mi da pravimo jednu tada paralelnu infrastrukturu, oni su krenuli da prave izdakon i odlično je zamišljen. On treba da bude centralno mesto za informisanje o svoj međunarodnoj pomoći, pa je radio jedno mesec, dva, tri dok je bilo finansiranje od donatora, pa je onda nešto to zamrlo i sad sam video pre nekih par meseci da su ga obnovili i da je postao ponovo nekako mnogo lepše uređen. Čini mi se da ima dosta korisnih informacija, posebno o IP. Preporučit ću vam da odete. Mislim da je sad prešao u ruke, da sad ovim upravlja kancelarija, pa je zato je malo sad efikasniji. I vidjet ćete ujedno i pregled svih drugih donatora, osim evropskih donatora na ovom sajtu. I tu je link za EU Funding Guide, ovo je novi vodič za SMEs, koji je objavljen pre par meseci. Mislim da je izvanredan dokument kao prva orijentacija, ako vam je potrebna prva orijentacija, da vidite u kom pravcu ide i koji su instrumente na raspolaganju. Ono što se svi od ovih programa funkcionišu kroz periodične konkurse, ono što su konkursima obično traže vas, to su, dakle, oni će da objave eligible organizations, ko može da aplicira, koje su geografske zone pokrivene i tako dalje. Ono što sam izdvojio, to su ciljevi konkursa, a često će da vam daju objašnjenje na koji način žele da ostvarite cilje. Znači, type of expected action. Mi hoćemo da unapredimo konkurenciju, ali tako što ćete da radite to, to, to i to. Što je ponekad malo paradoksalno ako čovjek želi da stimulira inovacije, ali nemojte tražiti puno logike u onome što radi Evropska komisija. Znači, total core budget, minimum, maksimum grant amounts. Znači, u tom smislu, da možete da ocenite u proseku koliko je grant. Minimalno, naravno maksimalno. Ako tražite maksimalan budžet, onda pretpostavimo da je vaš projekat neki od onih koji bi trebalo da ima i vrlo značajan impakt. Ili ako tražite manji budžet, onda je nešto specifično i tako dalje. Tako možete targetirati otprilike to. I možete da znate na osnovu ovoga koliki je broj projekata koji će se finansirati. Ako podelite totalan budžet sa prosečnim. Deadlines, project duration i ono što je možda i najvažnije, selection and allocation criteria. Dakle, Evropska komisija je u obavezi da vam da pitanja na osnovu kojih će se raditi evaluacija vašeg predloga projekta. Vi ćete u startu dobiti pitanja koje će evaluatori da koriste kada budu radili bodove. To treba da predstavite u dokumentima, dakle, obično traže od vas concept note, siže projekta, kompletan application form sa detaljnim opisom svega, budžet, partnership statements i opis partnera, statement of the applicant u kojoj često ćete samo da potpišete da je sve to što treba istinito i tako dalje, supporting documents, obično su to statut, bilansi stanja uspeha i tako dalje, plus neki od alata projekt menadžmenta za različite programe, nešto je obavezno, nešto nije. Znači, log frame će recimo biti obavezan u IP, neće biti obavezan u FP7, a koristan je alat, work breakdown strukture, pair chart, gun chart i tako dalje, znači uopšte alati koji vam pomažu u boljem planiranju projekta. E sad, nemojte se uplašiti, ali ovako izgleda samo prva strana sadržaja application forma za predstojeći CIP konkurs. To vidite, imate summary participants budgets, pa onda instructions. Opet summary, pa opis, technical description of the state of the art of development, pa overview of the market and relevant frameworks, pa onda exploitation of the actions, objectives i tako dalje, pa description of the participants, pa onda idemo dalje na
detail budget, pa onda idemo dalje, znači, kad ovo popunite, dobijete nekih 50-ak strana, mislim da je otprilike neki minimum kako izgleda jedna projektna aplikacija u onoj osnovnoj formi bez ovih pratećih dokumenta. Za neki od FP7 na kojima smo radili, to je bilo 130 strana. I svaka rečenica se meri na sitno-sitno. Znači, kako mi obično počinjemo ovaj proces? Dakle, svaki evropski projekt, po pravilu, i svaki projekt generalno, jel, kreću neke ideje i vi te ideje dobijete najčešće tako što prepoznate neku tržišnu priliku, jel, da ostvarite novi profit, lansirate neki novi proizvod, proširite tržište. Često su ideje stimulisane problemima na koje nailazimo, da unapredimo regulativu u nekoj oblasti i da uradimo nešto tog tipa, ili opet nam i klijenti neretko dolaze zato što su čuli da je otvoren neki konkurs, onda kaže, čuli smo da neko daje silne pare iz Evropske unije, možemo i mi. I sve je ovo legitimno, sve je ovo legitimno. Ali ono na što hoću da vam skrenem pažnju, to je da se ovde često dešava i prva greška. To ljudi ne razlikuju dobru projektnu ideju. Makar to bio i dobar projekat koji je tržišno održiv. Što znači da može da privuče neki venture capital, investitore, možda je samo održiv već, možda vaša firma zajedno s nekim partnerom može da ga uradi, možda to jeste dobar projekat. Ali ne razlikuju ideju od dobre ideje za evropski projekat, za evropski konkurs. I ta ključna razlika se upravo vidi kroz fazu istraživanja i analize koja je neophodna. Ako koristite metodologiju Evropske komisije, kad kažem metodologija Evropske komisije, da li neko zna na što mislim? Je li nekom poznato, ako kažem metodologija Evropske komisije, baš na prošlom sastanku sa kojom smo bili, je bilo debata o tome, kaže, pa to je isto što i projekt management. Pa jeste isto donekle, ali se i mnogo razlikuje, jel? Znači, metodologija Evropske komisije je objašnjena u nečemu što se zove PCM Guidelines, Project Cycle Management Guidelines, koji koriste, on je napisan za one koji su zaposleni unutar institucije, kako upravljaju projektima. I tu su opisani načini na kako oni upravljaju fondovima i projektima. Međutim, vrlo je korisno da se vi upoznate s tim, da ćete znati kako onda funkcioniše struktura. Ako koristimo ovu metodologiju, počet ćemo analizom konteksta i stakeholdera. Što je logično. Dakle, kad kažem stakeholderi, u odnosu na vašu projektnu inicijativu, mislim na sve one na koje vaš projekat može da ima nekog uticaja i na one koji mogu da utiču na vaš projekat. Bilo dobro, bilo loše. Imali smo primjer jednog projektne inicijative koji kaže, napravit ćemo fantastičnu uštedu tako što ćemo da smanjimo izvoz nekog otpada, bio je pomenut neki otpad, jeli, i u jednu od susednih zemalja i to košta nekoliko miliona ili desetina miliona eura koje trenutno gubimo, plaćamo da bi se to tamo deponovalo. Pa da li mislite da taj neko ko zarađuje tamo 10-20 miliona eura godišnje, da će on pasivno da sedi, da vas podrži i da kaže, jel, dobrodošli vi sa vašim projektom idejom kako mi da izgubimo ovo tržište. Dakle, stakeholderi na koje utičete su važni i posebno treba pažnju da obratite u toj analizi na one koji imaju high power, high interest, veliku moć i veliki interes. Ako spustim to na lokalni nivo, imate projekat koji hoćete da aplicirate na nekoj opštini, da ga implementirate negde. Sad imamo predizbornu kampanju i vi ćete da im unapredite infrastrukturu ili nešto. Ok. Ako niste obratili pažnju na neko ko je politički lider opštine, a vi planirate nešto što može medijski da bude jako vidljivo i atraktivno, kako će onda gleda na to sad u ovom trenutku? Znači, ako ne radite zajedno sa njim, da to na neki način duva u jedan njegove kampanje, imat ćete jakog protivnika koji će da vas na svaki način zatvori. Dakle, u analizi stakeholdera mi analiziramo sve na koje imamo uticaj, a posebnu pažnju treba da obratite i da isplanirate komunikaciju sa onima na koje i koji mogu da utiču značajno na vašu inicijativu. Zatim, drugo, je analiza problema. Ne onih problema koje vi mislite da imate
ili koje vi gledate u toj industriji, nego one probleme, tu morate kroz dvosmernu komunikaciju zajedno sa stakeholderima, da pogledate kako oni gledaju na te probleme. Kako oni gledaju na vaš projekat. Pa onda idemo dalje u metodologiju projekt managementa, sad bi radili sistematizaciju problema i napravili bi nešto što zovemo drvo problema, jeli? Ne morate crtati drvo problema, retko ko to radi u praksi, važno je samo da ih sistematizujete i da napravite prioritizaciju jasno i da vidite kako su međusobno povezani, šta su fokusne tačke na kojem treba intervenisati i treba da usmerite posebnu pažnju, iz koje proizilazi drvo ciljeva. Za svaki od tih problema treba predvidjeti kako da ga rešimo i onda analiziramo strategiju. Strategija se analizira tako što gledamo sa ovim resursima, sa ovim timom, sa u ovim okolnostima kakve su, šta je najbolje što možemo da uradimo, šta je najefikasnije, kako ćemo da intervenišemo, da postignemo maksimalan impakt. Dakle, u tom kontekstu, jedan od glavnih stakeholdera u analizi je Evropska komisija. Evropska komisija, s obzirom na to da vam ona daje novac, je neko kome treba posvetiti najviše pažnje, jel'i? I zapamtite, ako bih nešto, pored onog prvog slajda kako rade evropski programi, želeo da ponesete sa ovog predavanja, to je za tih nekih 5-6 godina koliko sam radio u Briselu i sarađivao sa ljudima koji su dali u komisiji, u parlamentu ili gde, kada nisu bili sa mnom na kafi u restoranu ili negde, sedeli su za kompjuterom i pisali neke svoje dokumenta. I izuzetno su dobro plaćeni za to što pišu svoje dokumenta i oni mnogo vole svoje dokumenta. Oni od toga žive. Oni znaju na pamet šta piše na onim dokumentima. Znači, kad god se setite Evropske komisije, setite se dokumenta i setite se da je to jedna administrativna, birokratska aparatura koja se oslanja isključivo na te reči koje tu pišu. Znači, kada analiziramo Evropsku komisiju, šta mi radimo? Mi analiziramo dokumenta. I dokumenta kreću, malo pre sam opisao proces, krećemo od, dakle, policy level, koji su ciljevi politika, pa se spustimo na programe, pa na work programs, pa gledamo regionalni nivo. Ako ima neko regionalno telo koje je aktivno u vašoj oblasti, pa koji su njihovi ciljevi za naredni period? Pa onda se spustimo na lokalni nivo, za projekte koji se tiču sada opština. Vi ćete čak imati i obavezno da napišete, a koji su to strateški prioriteti te opštine koje vaš projekat adresira? Znači, ovo je sve već nužno. I naravno, druge inicijative i druge projekti, retko će se desiti da ste se vi baš prvi setili nečega, jeli? Neko je već verovatno nešto u toj oblasti radio. Pa onda je značajno da znate šta je radio u toj oblasti, da li je dobro radio. Ako je dobro radio, Evropska komisija sigurno neće finansirati vašu inicijativu u vakumu. Vi ćete sada replicirati nešto ili tražite novi način, oni su već dali pare da se nešto uradi i smatrali da je to ok. Znači, morate da unapredite to i da uzmete u obzir to kao dobru praksu. A ako je loše radi, onda treba da obrazložite, pa zašto ćete vi to bolje da radite? Često imamo klijente koji se obraćaju sa inovativnim idejama, dobrim projektima i tako dalje, da nisu pogledali šta su drugi radili. Pa onda kad malo proanaliziramo šta je već finansirano, onda nađemo da su rečeno, ne znam, 2-3 tako projekta već finansirano pre 3 godine. Iz ovih dokumenata, neminovno, ćete zaključiti da morate stvarati konzorcijum, da radite u partnerstvu. To je obavezno. S druge strane, to je jedan način da pogledate ko se traži, šta je Evropska komisija traži od vas, da, koji su partneri u konzorcijumu. Ali drugi način da pristupite tome je da racionalno ocenite ko je za mene najbolji partner da bih ja ostvario najbolje rezultate da bih rešio ove probleme. Imali smo inicijativu, mi ćemo da napravimo fantastičan projekat, citiram jednog od predlagača, jeli, na evropskom nivou ćete imati ogroman efekat, a svi partneri su iz susedne dve zemlje. I na pitanje, pa dobro, a kako mislite to u Evropi da plasirate? Pa
kaže, pa to je toliko dobro da će oni, kaže, sigurno da prepoznaju to I kaže, onda će oni da traže. Pa rekao, ili imate neki marketing, kako će oni znaju za projekte, nekog partnera, distributivni centar, neki kanal I tako dalje, da bi se to negde plasiralo, neka tržišta koja imaju svoje barijere I tako dalje, I tako dalje. Znači, ako planirate nešto da implementirate šire, pa morate da imate tamo nekoga koji će onda to da radi. Dakle, jedno je ko nam je nužan da rešimo taj problem. A drugo je, kad već imate priliku da birate, pa birajte najbolje. Birajte one koji imaju najbolje reference, koji su poznati I koji su već u kontekstu EU projekata ostvarili neke zavidne rezultate. Možete dosta naučiti u procesu. S desne strane, što se tiče lobiranja, neću dugo da se zadržavam zbog vremena isto, samo ću vam skrenuti pažnju, najmanje nam treba jedan dan da se pozabavimo uticajem, izgradnjom odnosa I networka sa decision makerima, onima koji donose odluke, ali dobro je u ovoj fazi da znate ko odlučuje, ko to mora da klimne glavom, da kaže da, oni će dobiti finansiranje. To po pravilu nije veliki broj ljudi. To je po pravilu 4 asesora, 3 ili 6, u zavisnosti od programa, I to je po pravilu steering committee od 5 ili 7 članova, znači sve ukupno desetak ljudi. Posebno u Srbiji nije teško doći do toga ko su ti ljudi. Posle nedelju dana, nekako, ako pristupite tome pasivno, kao ja ne bih mogao da saznam, pa samo na internetu je potrebno 3-4 sata da vidite, dođete do pojedinaca ko upravlja kojim programom, čak na našim web sajtovima I kroz naše networke možete dođeti koga je doveo, iz koje partije, iz kim je radio I tako dalje. Ali ni Brisel nije zatvoren, Brisel je dizajniran tako da su sve ove informacije transparentne I jasne. Znači, informišite se. Zatim, sama aplikacija I pisanje aplikacije znači planiranje. I kad pišete aplikaciju, vi stvari odgovarate na osnovna pitanja koje dobro znate šta god radite u životu. Mislim, zašto nešto radite? To uglavnom setite se dokumenta Evropske komisije, obrazlažete zato što su oni identifikovali je li neki problem. Šta hoćete da uradite? Definicija ciljeva. Kako ćemo to da uradimo? Zašto je to najbolji način da se tako? I tako dalje, I tako dalje. I ono što je assessment I ono što je nešto, ajde da kažemo, u čemu najviše možemo da vam pomognemo, to se zove Evaluation Oriented Project Proposal Writing. To je metodologija koju mi koristimo, a to je da vi uradite kad već radite ceo ovaj proces I jedan mali dodatni korak, a to je da uradite posao evaluatora. Tako da suzite prostor za bilo kakvu subjektivnost I da ostvarite maksimalan broj poena, što nam je cilj. Možemo da imamo divan projekat, ako ne dobije peticu, ako ne dobije pare, to nije uspeh. Još relativno brzo, samo par savjeta u kontekstu praktičnog pristupa, koji su vaši sledeći koraci. Za projektnu ideju, jedno je, odmah krenite da pravite u vašoj oblasti ono što mi zovemo Project Environment Folder. Sva dokumenta koje nađete grupišite u jedan folder. Iz mog iskustva, dobro je da krenete da obeležavate sa kog nivoa dolazi, da li je EU policy, da li je program, da li je nešto, znači da li je national I tako dalje, kad se tu nagomila preko 200-300 dokumenta, znači će vam kako se orijentišete kroz to. I druga stvar, to jednom u životu radite za vašu oblast. Ne stvara se u 5 minuta, efikasno možete u nedelju dve da krenete I da imate dovoljno materijala. Ako zamislite projekat kao da gradimo kuću, onda vam je ovo stovarište građevinskog materijala. Svaki put kad sledeći put pišete projekat u toj oblasti, vi imate manje više sve što vam treba. Eventualno treba da update-ujete po neki dokument. To je to. I druga stvar na koju ću vam skrenuti pažnju, to je creation of background documents. Šta u praksi to znači? Za ovo mi treba isto jedan dan treninga da se pozabavimo metodologijom, ono što mi zovemo izvrsnost u pisanju projekta. Ali u najkraćem. To je da okrenete kriterijume za evaluaciju koje sam pomenuo da su vam dati u pitanja, u strukturu, kako ključne paragrafe I rečenice iz ovih dokumenata strukturno slažete u vaš projektni format. Dakle, vi odgovarate na pitanje evaluatora koristeći referentna dokumenta na koje oni moraju da reaguju, da ih uzmu u obzir.
Ne kažem da treba kopirati tuđe projekte I paragrafe iz work programa, mislim to prepoznaće neko ako dođe kod mene, ja ću da vidim da ste kopirali paragraf, zato što ga znam. Ali da ih adaptirate, znači, background dokument, ako dobro background dokument napravite, to je 80% završenog posla. I odličan je instrument za deljenje znanja u timu. Još samo kratak osvrt na gradnju, na izgradnju network. Rekao sam I dr. Henke je rekao, network, posebno za FP7, posebno sada još više za Horizon 2020, je od ključnog značaja. Naša edukacija, ono što smo do sada radili I sistem edukacije, nikada nije posvećivao pažnju tome kako se grade networci. Ovo je elementarna stvar. Dakle, ako gradite network, obično krenemo od toga što iz različitih krugova, kolega sa posla, asocijacija kojima se družite, porodičnih prijatelja, roditelja, od dece, zubara I tako dalje. Znači, selektujete prvo najuži krug ljudi I onda ih pitate za ono što mi zovemo informational interviews. Nemojte samo, hoću da vam skrenem pažnju da zloupotrebljavate network, ja dnevno dobijem, I to je pravilo, najmanje jedan, zahtev da pored savjeta u vezi EU programa, fonda, konkursa ili tako dalje, s obzirom da neko izdaje stan ili prodaje kola, možda ja znam nekog pa bi ja mogao da mu pomognem da izda stan ili proda kola. Ja da sam to hteo da radim, ja bi imao prodavnicu automobila I ne bi vodio balkansku bezbednosnu mrežu. Znači, nemojte da zloupotrebljavate network. Pitate ljude samo za targetirano savet, ideju, informaciju ili referencu na koga da vas upute. Tako čuvate svoj network. To je sporiji način koji treba krenuti, lagano graditi. Za EU projekte ću da vam posavetujem, znači da krenete od obavezno uradite svoj intelligence, istraživanje. Ko su u vašoj oblasti lideri? Vidjet ćete ih na konferencijama, workshopovima, trade fairs, scientific literature, oni koji objavljuju iz vaše oblasti radovi itd. Oni koji se pojavljuju na skupovima, info days, Evropske komisije, Jurgen je pomenuo, bit će sada za CIP Infoday. Ko je tamo? To su prilike da upoznate partnere. I posebno, kažem, one koji su guruji, jeli, u svojim oblastima. Oni mogu puno da vam pomognu. U najkraćem, s kim radite ili s kim se takmičite? Različiti akteri u ovoj areni imaju različite interese. Multinacionalke, pomenuo sam, imaju znatno više resursa od vas, često imaju svoje lobby grupe koje rade I kroz NGO sektor, I kroz stručne komitete, ekspertske grupe itd. Leading universities, leading research centers, leading centers of excellence, gomilu konsultanata, EU konsultanata, nekih koji mogu da vam pomognu, nekih koji se trude da Imali smo takve situacije, pošto smo mi jedno novo atraktivno tržište u kontekstu EU programa I fondova. Imali smo jako mnogo stranih konsultanta koji su dolazili ovde I nakon tih projekata po 80-90% sredstava koje su namenjeni našoj ekonomiji ili lokalnoj ekonomiji završi negde napolje. Kroz dnevnice, posete ili nešto drugo. Dakle, I naravno političari koji imaju svoje interese, a to je da, jeli, posebno sad to gledamo kako sigurnost, jeli, I šta još ima? To. Znači, tipične greške. I završavam. Dakle, mislim da sam tačno targetirao onih sati 15 minuta koliko je trebalo. Dakle, nadam se da ne bi bilo prenaporno. Prošao sam kroz puno informacije u relativno kratkom vremenu. Kažem, žao mi što imam ovako malo vremena na raspolaganju. Nadam se da ćemo imati prilike još da se družimo I kroz radionice, info, sesije, treninge I tako dalje. Tu smo vam na raspolaganju. Znači, kako da ne. I još puno dodatnih materijala vam stoje na raspolaganju za bilo koju temu za koju nas obratite. Dakle, tipične greške je nerazumevanje kriterijuma za evaluaciju. To je kada se objavi konkurs, rekoh, komisija će da vam da pitanje na osnovu kojeg se boduje vaš predlog projekta.
Jedno je tumačenje komisije šta znači inovativno, na primjer, ili šta znači outstanding, izvanredno ili tako dalje, a drugo je tumačenje, subjektivno tumačenje nekoga ko čita. Dakle, pogledajte njihova tumačenja toga. Nedostatak analize stakeholdera, konteksta i odakle počinjemo. Po pravilu se u regionu dešava da se ne radi dobro istraživanje evropskih tržišta, ako je tržišno orijentisan projekat, ili su ljudi neupućeni u to šta se radi na drugim centrima izvrsnosti po Evropi ili po svetu u njihovoj oblasti. To se negde pomene, kao da znamo da oni tamo nešto rade, nema veze što su oni dobitnici svih najvećih nagrada u toj oblasti, jel, kao mi imamo jako dobru ideju. Znači, takođe, opis te početne pozicije zahteva dvosmernu komunikaciju vašu sa stakeholderima. Ne možete vi da pogađate šta oni vide kao problem. Morate da stupite u komunikaciju s njima i da uradite istraživanje. Small relevance for the call objectives. Nekad iz tog razloga što nismo dovoljno dobro pročitali instrukcije, što ma kako smešno zvuči, dešava se često. I ja potpuno razumem ljude koji ne pročitaju detaljne instrukcije od 100 strana, nevjerovatno su dosadni i terminologija koju koriste je toliko zahtevna i kompleksna, znači meni je nekad teško da je čitam. Mora to da se prođe. A nekada zato što ostanemo nekako zaljubljeni u svoju ideju. Znači, oni traže to, ali ja ipak mislim da je ovo što ja hoću da uradim mnogo bolje. I onda probamo da kombinujemo jedno i drugo i evaluator kaže, pa da, ovo je stvarno sjajna ideja, ali nije za ovaj konkurs. Znači, insufficient detail given as evidence to convince evaluators of impact. Znači, mi ćemo da postignemo značajno unapređenje ekonomskog razvoja ili ne znam čega i tako dalje. Kako? Ja ću kao detektiv sa pozicije asesora i evaluatora da svaku vašu reč posmatram kroz prizmu, a je li ima neki dokaz koji vi nudite da ćete vi to da uradite? Ako nema, zašto bih vam verovao da je tako? Kada tekst nije konzistentan, što se neretko dešava, jer u timovima, posebno međunarodnim timovima, recimo, vi date deo projekta da piše jedan partner, deo drugi partner i tako dalje, to treba da uklopite na dva dana pre roka i to je jedna od tipičnih grešaka. Druga je, vidite, ako sam ja 8 meseci dešavalo mi se pisao neki projekat, meni je dosadilo da čitam onaj prvi deo. Ne mogu više da se vraćam, znam što tamo piše. Ali su se mnoge ideje u međuvremenu razvile i malo modifikovale i unapredile do onog poslednjeg dela. Pa neka reč s početka ne odgovara. Nije 3, nego je ovde 6 nečega. Nije i tako dalje. A evaluator će to da pročita u 15 minuta i da zapazi i da kaže aha. I to je dovoljno za diskvalifikaciju. Znači, in no respect for instructions, opet razumljivo zašto. Za kraj, eto samo nekoliko, znači još savjeta šta su dobre prakse. Odgovorite na pitanje evaluatora. Stavite ih kao centralnu strukturu vašeg projekta. Kad krećete, pišete projekat, postavite pitanje evaluatora kao centralnu strukturu i krenite da odgovarate njih koristeći referentne dokumente. Educate evaluators. Koristeći, dakle, references from background documents is simple, easy to understand. Dakle, nekada ćete imati evaluatore koji dolaze iz različitih zemalja Evrope. Ako vi, imao sam kolegu koji je izvanredan u svojoj oblasti, stručnjak je, objavljuje radove, koji prevodi svoje radove sa srpskog na engleski u duhu srpskog jezika. I sad to je već za mene razumljivo, ali za nekoga kome je maternji engleski već malo teže shvata šta je on teo da kaže, a zamislite ako to sad radi evaluaciju neki Španac. Šta će on da shvati iz toga? Znači, jezička barijera je velika, u najmanju ruku koristite jednostavne, lako i razumljive reči, posebno citirajte, koristite terminologiju koju se koriste u referentnim dokumentima da bi imali unificirana značenja da vas evaluatori razumeju. Just enough details. Ni manje ni više, nego se zdržite onom uzročno-posledičnog odnosa. Zašto nešto radimo, dobro objašnjeno, pa šta ćemo da uradimo, kako? Znači, tačno dovoljna mera, ako ste organizovali do sada 10 konferencija međunarodnih sa velikim impaktom, sjajno. Onda ja ne moram kao evaluator
da brinem, da vi to znate da radite. Dovoljno da mi objasnite u par rečenica šta ste mislili da uradite. Ako to prvi put radite, ja ću svaki deo da pregledam, pa kako ste zamislili to da uradite? Da li će to imati taj impact? Znači, consistence, measurable, merljivi dokazi, i potrudite se da evaluatore ne umorite. I kad se setite evaluacije na nekim od radionicama koje radimo, mi vas postavimo u situaciju da vi budete evaluatori, kao da radite za Evropsku komisiju, pa radite ocenu tuđih projekata. Znači, osjećaj koji imate, evo sad smo negde na 6 sati i 30 minuta, upravo ovaj osjećaj koji sada imate posle ovih informacija i ovog dana koji ste prošli, tako će da se osjeća najverovatniji evaluator pre nego što krene čita vaš 151. predlog projekta koji danas čita. Sistem entuzijazmom, energijom i motivisanošću da uđe u samu suštinu. Šta ste to teli kažete? Znači, uzmite u obzir da treba da ga vodite kroz priču tako da je zainteresovan da okrene svaku sledeću stranu i da pročite svaku sledeću pasus i rečenicu i kaže fantastično, a kako su ovo zamislili da urade? Pa mu dajte informaciju na više različitih načina. Slike, grafici, boldovano, paragrafi, reference. Znači nešto će ga drži zainteresovan i to će da oboji sliku o vašem predlogu projekta. Imao sam prilike da imam dobre predloge projekta koji su naporni za čitanje, shodno tome prvi utisak je bio negativan, posle popnu se na ocenu dve više i to je to. Dakle, i završit ću sa time što je i dr. Henke objasnio, a to je mi možemo da vam pomognemo, ICIP vam je na raspolaganju, jedan odličan tim, čini mi se, jedan od najboljih tima u zemlji trenutno koji je okupljen oko ovoga, da od mapiranja ideje imate ideju, pa da vam pomognemo da identifikujete pod koji program to spada i kako da je adaptiramo za to, da vas informišemo koji su predstojeći konkursi, šta će biti fokusne tačke tih konkursa, da vam pomognemo u potrazi za partnerima i onda strukturiranju koncepta pravljenja tog projekta. Jedna od vrlo korisnih usluga koje čini mi se da su dale sjajne rezultate u ovom dosadašnjem radu, to je ta preevaluacija. Pre nego što predate projekat komisiji, da ostavimo dovoljno vremena, iz našeg tima veliki broj eksperata je radio kao evaluator u svojim oblastima za Evropsku komisiju na konkretnim projektima, tako da može da vam da tačan feedback kakav ćete da dobijete, pa je onda bolje da popravite te greške, da imate vremena za to i to je jedna dobra praksa. Dakle, koliko sam mogao u ovih sat vremena, 15 minuta, ja sam pokrio ovu temu, a nadam se da je bilo korisno i naglasit ću da bih voleo da ostanemo u kontaktu i saradnji. Dakle, ostajemo na raspolaganju za svako pitanje, dokumente, zašto zatreba. Hvala na pažnji. Hvala, Boško.